Teodora, ja sam isto jako vezana za svoju mamu. A to je sada, danas je to ja pričam, molim te, ja sam tebe slušala. Da moj bivši dečko imao 30 godina i jako ga je zanimalo mišljenje njegove majke. Nemoj koje, mišljen, dečko tu ti je sada. Koja je pričala da sam ja polu svet, koja nije imala želju da mene upozna, koja je imala već predosude o meni, nije me ni vidjela, ni upoznala, ni pružila ruku, ni dve sekunde me pogledala u oči, već je pričala o tome kakva sam ja devojka, ko sam, šta sam i tako dalje, tako dalje. On nije mene htio da upozna za dve godine sa njima, krio je to od mene, ja sam već to sve znala, mene je to jako, naravno, pogodilo i bolelo me što nisam mogla da upoznam roditelje od osobe koja me je tad značila, koju sam voljela, s kojom sam kao tad tom truku planirala neku budućnost. Tako da, zato nas dvoje nikad nismo mogli da opstanemo, jer nisam imala priliku da znam koga je stvorio, odakle potiče i tako dalje, tako dalje.